Ćemo vidjeti profil duelista još malo, pa ćeš ti krenuti po naše nominovane za drugare, ali prvo hajde da vidimo oko čega su se to svađala dva vrlo energična zadrugarska momka, a to su Marko Osmakčić i Dino. Evo, Viki, ja ću ti nešto reći. Mi smo loši, ja sam loš, on je loš. Vulgarni smo, nemoralni, loši, odvratni, prevaranti, ovakvi onak. A zašto ti želiš da budeš takva? Ne, ja sam tu uradila. Evo, ja sam ti drug. Ja sam, evo, nemoj, nek ti bude Filip car nauk da takva ne budeš. Ja sam to uradila iz inata sebi. Ali ne menja činjenica da ja njega volim i da je meni krivo odmah tog trenutka bilo. Da se on zaljubio pravo i kaže, brate, izvini, znaš, te sviđa mi se, da je mene povuku sa strane, kaže, brate, kako ćemo? Ja mu rekao, evo, brate, došao si iskreno, ovako i ovako svoje stvari važi. Nego on iskorišta, on ko ke, on je mene i tebe pitao u pauzi, onako, džukevaški, a šta se ne poj... Onako, a? K***o ti svoju mamu u usta. Marko! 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 On gori vi prijatelj. Družili ste se trta vrta. Ali koliko... Daj, ko da on ne bi se ljubio s mojom nekom... Daj, ba, šta ti je, kakvi crni prijatelji. I ti si njega zakačio. Ja sam mislila će te ugušiti, jer... Znaš koliko me stisnuo bi? Sad boli me pluća, ne boli me ovo gore, pluća hoću da snimim. Zabio bi mi nož iza leđa tu na vratima. Ma daj pa krve, kaki crni prijatelji. Rekao si da me ne voliš, jesi rekao da me ne voliš? Ja sve što ovdje kažem i sve što nekad i tebi kažem, nekad ne mislim tako. Viki, da li si realna da se ljubiš sa Dinom, a voliš Marka? Preklinjala si ga da ti da drugu šansu, a onda kao teraš inat na najgori način. Je to moguće? Katastrofa. Ja ti kažem, ti se sa nekim možeš pojaviti. Stvarno ti kažem, kad ja vidim s njegove strane, dobra mi je, a da on iskoristi svojih 5 minuta onako slina, onako ljigav, da bi se on prokjerio meni da bi nešto kao ne znam ti šta, a meni se kleo u bratstvo. Pa rekao je danas u radiju da mu se sviđa, meni se on ne sviđa. S ovom džukelom sada, ja sam više s ovom, ti se i grla posle s kim neće da se grliš? Pa ko je džukela ovdje? Pa s kim? Pa sa tom džukelom. Sa Dinom? Da, koji sam trebao dati sada ko mačku. Pa neću ni ja da se glucu. Pa nju mi nudio. Idi u krevet, kaže, pomozi mi. Ja sam to reći Marko. Na njemu sam sad rekao. Šta si, ko ti nudio, on? Jo, on mi govorio, kaže, idi kod nje u krevet.